Građevinska mašina valjak udarila je u porodičnu kuću porodice Lazarević u Niškoj ulici Babički odredi. Kako nezvanično saznajemo, radnik je iskočio iz mašine u pokretu jer je izgubio kontrolu. On je teško povređen. Valjak se kretao sa gradilišta ulicom Babičkih odreda kada je iznenada mašina dobila ubrzanje i nastavila nekontrolisano da juri nizbrdo. U kući je tada boravila samo Snežana Lazarević, koja je i nakon dolaska policijske patrole bila vidno uplašena. Na sreću, nije povređena. Nesreća koja se danas dogodila u ulici Babički odredi, ovde u blizini Mokranjčeve ulice, kažu meštani ove Niške ulice da nije jedina i da su ovakvi slučajevi česti. Ono što oni traže od njihovih sugrađana jeste da se poštuju saobraćajni znaci. Non stop se dešavaju udesi, pošto je velika krivina, voze brzo, nema ležećih policajaca, ima znakova parkiranja, svi se parkiraju na ulici. Jeste vi tražili od opštine da vam se obezbedi ulica? Pa nismo tražili, ali ima znakove za parkiranje, međutim to niko ne poštuje. Non stop se dešavaju nesreće. Pre mesec dana se dogodila tu nesreća, sad ovde sa buldožerom. Na lice mesta došla je odmah i ekipa mobilne telefonije Srbije koja je zamenila oštećenu banderu.